Ne, ne, mi se ne žurimo uopšte, mi imamo vremena. Juče smo bili u stresu, a sada smo se relaksirali i sada mi hoćemo da se čujemo i da se vidimo. Pošto da ne bude posle, jesmo rekli, nismo rekli, su novine, pišu sve dobro. Pisala je loše, loše su pisale novine. Televizija Belami naročito. Ne, nego su studenti izmerni polisani. Najlakše je da sada dovedete ljudi da kažete da ćemo vam to i to, izađete na ulicu, pišite za cenu. A mi hoćemo da radimo u okviru zakona. I oni kažu ranije radili u okviru zakona, ali mi to ne vidimo. Ko? Pa sam vam pričao ko. Ako je profesor više izašao i imao sastanak katedre i rekao se promeni dekan, i posle toga svim katedrama poslao papir, podržite katedru za smenu dekana, pa nisi, nije valjda moja baba to radila. Jel treba da vam da prevedem sada? Jel vam treba? Hvala lepo.